Ćao ljudi, ja sam Vojaž. Ja sam Nući. Vi gledate kviz. I testiramo... I sad ćete vidjeti koliko smo iskreni. Tako je. Ili neiskreni. Da li biste uradili fit sa osobom za koju znate da vas je ogovarala? Mene baš briga. Ja ne bi. Se sada objašnjamo zbog čega. Ne bi zato što ja prema muzici imam ličan odnos u nekoj meri i nekako volim da ako već delim plodove svog rada i generalno svoju kreativnost sa nekim, voleo bi da to bude neko ko je stvarno to za mene. I opet mislim, ne znam, kako teško sada ili ne odgovoriti. Zavisi koje su odgovaranja te vrste. Recimo, kad bi Danica ušla u muziku, ja nikad ne bih s njom snimio. Ali ako su neka lakša, onda bih snimio. Moram iz početka sve, celu rečenicu, baš je bila fora. Pa zavisi u kojoj meri su te odgovaranja. Ako je nešto prolazno i nebitno, ja sam nekako došto opušten i lagan po tom pitanju, tako da možda i bi. Eto. Da li biste se pomirili sa nekom bivšom devojkom? Te vraj, odgovori pre mene jednom, ono. Šta, moramo u isto vreme? Pa, bilo bi redno. Pa nema pravila, ne znam. Pa možda i bio. Ne. Aj ti sad pravila. Pa ja mislim da nema to pravilo u ljubavi, to kad mi kažu kao nikad se ne treba vraćati na staro, bivša, zašto je bivša. Mislim, nisam kao da sad se zalažem za to vraćanje, ali kao mislim da nema pravila u ljubavi, eto to bi mi bio odgovor neki. Sad ja sam rekao ne i ne iz razloga zato što je to nekako trenutno sebe ne vidim ni u kakvom svetlu, ni sa kim što se tiče tog nekog emotivnog pronalaženja, ne samo sa bivšima nego sa bilo kim, tako da trenutno sam potpuno deaktiviran što se tiče ljubavi i to je jedini razlog zašto se za sada ne bih vraćao nikom. Ali dobro, ovo može budi životno, onako ne mora znači da bi se sad neko... A životno? Pa životno, ono, da ako se ukaže neka prilika ili se možda ponovo sretnemo u nekom, ono, u nekom boljim svetu. U nekim boljim vremenima. To. Ne, sada ne. Da li ste se rasplakali zbog nečega u poslednje vreme? Rasplakali? Ne, baš nema razloga. Keep it gangsta. Ne. Ne sam, nisam stvarno što me gleda. Kako me gleda? Nisam. Pa nema konkretno nekih situacija zbog kojih sada stanem i plačem nekako više. Uvijek sednem. To ni ne na... Ni ne nalazim se sebe uopšte, ne stavljam u poziciju gde može sada da mi se desi nešto što bi moglo da me to, ono, ne znam, rasplače, rastuži, jer samo radim i bavim se nekim kreativnim stvarima, tako da... Da, trenutno ni kod mene baš nema nekog razloga za suze. Bilo ih je generalno u životu, to su neke, ono, duboke privatne stvari, to ne bih izlagao, ali trenutno je sve. Sve cakom pakom. Da. Da li ste se nekada zaljubili u Ortakovu devojku? Ne. To je stvar kodeksa, pogledao sam da li sam rekao... Da, jesu. To je stvar nekog kodeksa, nečega preko čega stvarno nikad ne bi prešao u životu. To je opet neko poštovanje koje uvek imam prema ljudima koji su mi bliski, tako da ne. Ništa ne bi dodao, to je to. Da li ste nekada imali seks za jedno veče? Kako si gadu, rad? Ne. Teo sam da kažem ko nije, ali evo on. Ali evo, Vojaž. Ja nisam, mislim, nemam šta da dodam. Sada, to je baš evo zanimljiva stvar. Skoro sam imao neki razgovor sa jednim onako bliskim prijateljem i budući da stvarno, eto, i Nuć i ja smo na turneji, već ne pamtim koliko dugo, svaki vikend radimo i baš onako sledilo pitanje, dobro, sada ti završiš nastup, ne znam, u Cirihu i... To je, izvinjavam se na... Izvinjam se što je izletala, ali to je neki moment gde si kao atrakcija u nekom svetlu među tim ljudima i kao kako ne možeš da, ne znam, sad ti odvedeš neku, meni je to iskreno onako... Ne, tu smo stvarno poslovni po tom pitanju nastupima. Da, što se tiče tih nastupa i svega toga, ali meni generalno u životu, ne, meni, neko nije mi higijenski, ne znam, nije mi čisto, ne znam kako da ti objasnim.
Ne, ne, ja sam samo rekao da ne znam ko nije, on ima vremena, on je mlađi od mene. Pitajte ga da, kad bude u mojim godinama. Sad su tek napunio 20, ja imam ja... Da, ali što se tiče turneje i tu stvarno da. To je provjerna informacija da smo stvarno... Nekako smo ušli baš u poslovni taj ritam, tu je sve po PS-u. Po PS-u. Pa mislim da je negde normalna stvar, mislim ne treba biti nešto, ne treba to gledati kao nešto što treba praktikovati, jer mislim da neki duboki ulazak u to, sad ako pričam o nekom bludu, nemoralu i sad svemu tome dalje, mislim da to nekako razara dušu, a da se svaku, da se većini, pa ne, stvarno, a da te malo emotivno onako... Razara dušu. Da, malo te emotivno onako osakati to sve, ali da je normalna stvar i da je 90% nas to doživjelo, jeste, aj da se ne lažemo. Da. Umereno sve. Da li ste nekada bili sa nekom poznatom devojkom samo u kombinaciji? Kako je pogledao? Nije, nije. Ja nisam 100%, ja provereno. To ti bi prva znala da ja jesam. Ja ne provereno, pa ja sam provereno. Vi bi prvi znali da jesam. Pa ali nije, Danice, ti bi prva ono... Vojaž nađen sa novom devojkom. Uhvaćen u akciji, ono. Da, onda bi sigurno. Da, vi bi prvi naš. Nama ovde niko ništa ne veruje, ja ne znam što. Da li postoji neko sa scene ko pokušava da iskopira vaš fazon? Ne da sam ja primetio. Moj konkretno, sada ja kao da pričam, mislim da nema... Generalno ljudi koji su već na estradi nekako pozicionirani, svako pozicioniran prema nekom reprezentativnom stilu koji fura, naprimjer, ne znam, raste reggaeton, don, klasika, mislim. Imaš ono ljude koji rade etno, trap, dancehall, svako je prepoznatljiv po nečemu. Mislim da konkretno taj neki moj zvuk još uvijek niko ne radi, sem mene. I mislim da iskreno, da bi kao postao neki način sad malo izdvojen od mase, da bi postao prepoznatljiv, moraš da imaš prepoznatljiv zvuk i da budeš različit od ostalih. Tako da u momentu kad neko počne da liči na nekoga, mislim da je to presudna tačka kada krene pad. Pa da, ja ću isto reći ne, jer svi ljudi sa... Ja sam rekao, je li bilo ne? Bilo je yes, šta? Ne, moj odgovor je ne. Kako se zove, jer kao što je on rekao, pa to sam malo pre razmišljao, vidiš, evo ne. Kako se zove, svi ljudi sa kredibilitetom i koji su tu onako na sceni, da kažem, stacionirani, dobro imaju svoj neki imidž, da, prepoznatljivost. I nema kopiranja. Bilo je par nekih izvođača, sad ne mogu sjetiti koji su, nisu toliko afirmisani, gde su ubacivali možda te neke moje fraze koje su baš specifične, ali generalno ne od ovih kolega. Nije, nisam nikog provalio. Iskreno nisam ono nikog od tih kao ozbiljnih, generalno poznatih. Da, i sad da kažemo jeste, mislim, neka kopira. I da jeste kao dobro je, mislim, šta, furamo fazom. Original i original. Let's do it for the culture. Može samo da nam imponuje. Gad. Ovo je išlo u program, ja. Da li biste pustili da procuri pesma osobe pored vas za 5000 evra? Brate. Da ste rekli barem 5 miliona da razmislim. Da podelimo, bre. Biznis plan. Biznis plan, bre. Ne postoji šansa, ne postoji novčana suma za koju bi prodao burazera pored mene. Nije, nema šanse, nema. To je... Ne dej da nas zavadi. To ljudi, to ti kaže, a mislim, to ljudi koji nas generalno znaju i koji su onako nama bliži, znaju koliko smo oni i ja bliski u tom nekom više bratskom, ortačkom, familijarnom smislu, tako da mislim da ne postoji cifra ili ponuda koja bi mogla mene ili njega da odvrati jedno drugo. Tako je srce moje. Da li vam zavide na uspehu starije kolege? Zavide? Koliko je to sada škakljivo pitanje? Da, jako. To je ono gde je teško sada ili ne odgovoriti. Da, to je jako ti. Da. Ja ću da kažem ovako, ne. Ali sa jednom zadrškom. Ne bih rekao da nam bilo ko zavidi zato što starije kolege su napravile, mnogo duže su tu od nas i napravile su mnogo veći
mnogo veće ime i da kažem CV neki ovaj, u svojoj karijeri. Za sad ide u mom razmišljenju, stavit ću, no? Tako je. Ovaj, napravili su mnogo jak CV pre nas, tako da u tom smislu mislim da ne mogu da nam zavide jer su mnogo ispred nas u karijernom smislu, ali ovaj, iskreno sam primetio da, što je realno glupo jer mi nikad sujetu nismo imali, ali od nekih određenih ljudi smo to osjetili, ovaj, malo neke negativne impulse, što iskreno nema potrebe za tim jer smo uvijek bili za svakog i uvijek smo svakog gurali. Sad ne znam ko je razlog da tako odjednom neki ljudi se onako postavljaju u javnosti, ali dobro, ne možemo nikome da sudimo, svakom radi šta misli da je najbolje. Mi sada posle ovog idemo u studio pa u Cirih, tako da eto, mi samo radimo. Da li biste dali nekome telefon na jedan dan? Ja bi, to je bilo zanimljivo. Ja bi. Ne vama, ali nekome. Ne, ja bi, pa što da ne. Mislim, kao misliš, telefon za korišćenje da može raditi što hoćeš moj telefon. Ma bi, pa što da ne. Pa onda gdje. Pa ne kuz. Ja sam liko, inače, ja volim takve gluposti i avanture, tako da baš me zanima za koliko brzo bi prošlo dok ono, ne ukapiram se napravio grešku. Da li ste trenutno u nekoj vrsti emotivnog odnosa? Ja uvek imam neki emotivni odnos. Ja isto. Prema hrani, muzici, prijateljima, devojci, poslu. Ja, uvek si u emotivnom odnosu, da. Slažem se, ja sam čovjek koji je to generalno svoju karijeru sad kao na emotivnim pesmama i emociji, tako da bilo bi glupo kad bi rekao da nisam ovaj sada u nekom emotivnom odnosu, bilo ovaj sam sa sobom ili sa nečim što ne umem još da objasnim. Jeste. Da li znate datum rođenja osobe pored vas? Brate, ja ne znam. Znaš da ću ja da promašim, sigurno. Ja znam odmah da ne znam. Da, reći ću ne. Ajde, reći, šta misliš? A sad je skoro bio, brate. Ja ne znam kad mi je tati rođeno, samo znate sam ja taj tip ličnosti. Izvini, tata. Bio mi je sad, brate. Znam, zato je sramota još veća. Septembar? Je septembar, kvazi. Računa. 14.15. Ja ne znam kad je noći u rođendan. Ne, ja sam... Da, nisam ja uvredljiv na takve stvari. Ne, ja mislim, generalno, mislim da je nekako više i ženska stvar briga o tim rođendanima i datumima. Meni iskreno nije ni rođendan toliko važna stavka ili datum u životu, dan koji svaki drugi. Da, mene... ja čak da... imam... Ja toliko... Možda sam sad tvoj zapamtio jer je bio skoro, ali mi, ja imam da. Grupu sad nekih... s mojim nekim prijateljima sa fakulteta i ostalo, imamo kao zajedničku grupu gde se dogovaramo kao oko tako nekih druženja nešto i kad god je nekom rođena, meni uvek neko od njih pošalje na privatnom četu da me podsjeti da je nekome rođena, da ja čestitam, jer u 85% slučajeva zaboravim, eto, znam možda od par ljudi. Da, slabi smo sa datumima, nije do ličnog odnosa sa ljudima, volimo ih sve, nego samo ne pamtimo datumi. I tako da, pošto ja ne pamtim, ne mogu se uvredim na nekome što neko drugi ne pamti, to je skroz. Postoji bitnih stvari. Od rođendana, slažem se. A da li znate šta je u horoskopu? Oj, gad. O, ne znaš šta je on u horoskopu. Ja, da. Jesi pitala za horoskop? Mate, ne znam, kako da znam te... Ljudi, posljednje... Šta je pitala za horoskop? Posljednje pitanje u mom noćijom odnosu je šta si u horoskopu. Šta si ti, 15. septembar, šta je to? 15. septembar je... Znam, ja sam avgust, to je lav. Čekaj, sad sam zabavu, stani, čekaj. Koji znak je 15. septembar, ja ne znam. Devica. Ja sam u poznaku devica, to znam. Znači isti smo znak, a? Moj poznak je tvoj znak. To je. Dobro, eto, super. Eto, naučili smo nešto super, novo. Super, naučili smo novo, brate. Horoskopi, to nisu naš fazon. Ne znam. Da li ste se nekada poljubili sa devojkom sa kojom to niste želeli? Ja sam. Kako nisam želeo? Morate, desi se slučajno. Da nisam želeo. Ja jesam. Mislim, ne da nisam želeo, nego nisam teo u tom momentu. Možda nisam želeo ujutru, ali tad sam želeo. To, znači, desilo se da sam se poljubio sa nekim, a da sam hteo, možda nisam teo u tom momentu. Na moru, na Zakintusu. Dalje neću više da pričam. Da li su Vojaž i Breskvica bili najlepši par na estradi? Brate... Da, bistvo, to je jedno veliko da i to će zauvek da ostane jedno veliko da. Možda ne u objektivnom smislu, ali subjektivno meni da, tako da sigurno će
era Vojaže Breskice, da se pamti u tom nekom zajedničkom smislu i jako mi je drago da, da je taj period postao u mom životu. Da, i sigurno su, mislim, ne znam, ja sam sve to nekako proživeo, sećam i kad si ti upoznao i kad je prvi put doveo u studiju. Da. I sigurno su bili nešto najsvežije na sceni i nešto i pored svih onih blaćenja koji su imali od strane ovih i onih, kao ono, najveća činjenica je da su plasirali neki ono najzdraviji sadržaj na Balkanu i kao, da. I to čini to, tu vezu lepo i ne samo kao njih dvoje fizički, nego cijela ta priča, tako ja bi se složio, da. Ne, ide onaj, brate. Co? Ne, to je ide ovaj. Aha, taj, da. Ništa ne znamo. Ništa ne znamo, ništa, upropastili smo sve. Ljudi, like, share i subscribe na IDJ TV kanal za najbolji kontent i najzanimljivije emisije. Ovo je jedna od njih, nadam se da ste uživali, vidimo se. Ništa, neću dodati, vidimo se. Ćao.